Alohin. Alohin. Možda se tako to ono što neko izgovara Aljohin. Znam da nekim dijelovima Rusije Zaljehina kažu Aljohin. Možda je to taj iz onog dijela negdje, taj je koji je Poljak. Dobro, to je nalazimo se u jednoj varijanti takozvane naknadne Štajnicove obrane. Stvar je u tome da meni ideja je da promijenim ovog lovca za ovog. Igraću H6, pa lovac G5 i tamo. Malo neobična cijela ta ideja, jer onda se oslobađa ovo polje i tu dođem konjem. Ako sve bude u redu. A sad ako bi on uzeo, onda ja G4. Može i ovako, ajde. Pa ću... Ako on D5, sad će dama E7, a mogu i dama F6 odmah. Ne, dama E7 moram. Pa ću top D8 ako stignem, neću stići. Neću stići, ali ću uprići. Ništa, sad ovako, da ga malo tu. I sada, kako ću ja to igrati? Pa vjerovatno F5. F5, pa onda tu skakač, ako izmijenimo. Da vidimo malo kako će to ići. Suprijetim možda ja ovo, dobro. I dobro, sad sam ja došao tu. I sad dupliram ja ovaj... Ne dupliram ja ništa, Boga mi, ja. Ne dupliram ja tu ništa. Ali dobro, idemo ovako. Pa idemo ovako. Malo ću nasrnuti na njega. Sad ću skakati F6, pa vidjet ćemo, možda E4. U stvari E4. Da, pa tako ću igrati. E4 pa skakat će F4. Će on meni uzimati pješaka kojeg sam ja prevedio. Neš, Boga mi, ja? Neš. Šta sad ovaj hoće to? Ako to... Mogu skakat F6 da mu ovoga skinem. Ali ovog bi rado ovdje doveo. E5. E5 dama D4. Ništa, ide ovako ću. Moram malo preciznije, ne mogu baš improvizirati sve. Prijetim sad možda žrtve neke, šta ja znam. Skakač H3. Ako on F3, ja šah tu. I sad bi ja to ovako uzeo. Ili topom. Topom ne, moramo ovako. On će F3. On će F3, a ja ću ovako. Sa idućim uzimanjem. Tu. Nije to ništa baš da je nešto ja, da sam tu nešto dobiven, daleko od toga. Ali mi sviđa pozicija, Dobro, ne sviđa baš, ali moglo i bolje.
Sad on to P7, ja, aha. O, dobro, sad je ovako. Priti tu. E pa sada baš, ne bi smjelo baš to tako ići. To mi ideja sada dođem tu pa tu, ili dama tu, ne znam još. Tu, ovako. Ako on to P8 uzmem pa tu valjda neki šah, šta ja znam. Nek si on razbije glavu kako će, šta će ići. Ajde ovako. Ako on uzme, ja tu šah. To. Dama G3, malo me zeza. Pa to će tu, tako. Pa ajde, tako malo. Pa malo tako. Pa malo ovako. Dobro. Sad se malo maknem. Ovako tu. Pa ajde idem ovako malo tu. Aha, će me zezati. A joj, nisam, pogriješio sam. Mislim da uhvatim ovo polje nekako pa da mogu kralj H4, da mi nema šaha. Evo tu dama je trebala doći na F5 nekako, ali nisam uspio. Ali ajmo dalje. Pozdrav i naravno poziv da se upišete na moj kanal. Doviđenja.